jebe. Gleda kod tu kod mene. Ma fotku nima. Evo, snimati. Nije da. Maja, što bi te karao? Onaj pan, neka se zove najde. Maja, Vi ste, da su što što bi ti ga stavio? Pan? Ne, pan. Jes, pan. Pančić? Jes. A ja bi ti ga stavio. O, zašto si me ostavila dušo? Da patim ovde i da ležim sam. Ne vidiš da sam teško bolestan. Zato tebi pevam i sviram ja papa. Zato što sam bolestan. Ja sam majko rođen.